Ja sad stvarno ne znam da li je suštinski da počnemo od slika. Evo to je najšarenije i najupečatljivije kad se... Ako bi se pogledala jedna slika Mire Bobić-Misilović, onda je sasvim jasno da je to, ta priča. Evo ovo je jedna od novih slika, mislim, možda čak i poslednja koju sam naslikala i to je omaž Savi Šumanoviću. Pijeni brod, on je imao pijeni brod. I ja imam pijeni brod, samo što je u mom fazonu i sa ženom. Jako često govoriš da je u početku ipak bila reč, a u tvoji priči je u početku bila reč ili je ipak bila slika? Pa znaš šta, nekako u isto vreme, jer ja sam kao klinka u stvari želela da se upišem na likovnu akademiju. Ali, znaš kako, imati 18 godina, I morala sam biram, da li ostajem tog leta u Beogradu da se spremam za akademiju ili idem u Dubrovnik sa sestrom. Naravno da sam otišao u Dubrovnik i zato sam se upisala na političke nauke jer tamo nije bio potreban prijemni ispit za odlične đake. I u stvari se nisam pokajala, eto. A tim više što sam se u Dubrovniku smrtno zaljubila, tako da je bilo genijalno. Htela sam i uvek sam volela da slikam i da crtam, ali sam ipak, znači, završila sam političke nauke, počela sam da radim sa 18 godina u novinama kao profesionalni novinar. Prvih 20 godina moje karijere ja sam bila novinar, a ovih ostalih 23 godine ja sam pisac i živim samo od pisanja i moram kažem da sam bila nezaposlena. Znači, mene niko nije dao sine kuru, ja nisam imala platu, nisam imala plaćeni godišnji odmor, 23 godine. Tako da, ipak je ta reč je napravila moj život. E se sećaš svoje prve slike? Sećam se, ja sam prvo radila akvarele, velike forme akvarela, ali sećam se jednom, to kad me uhvatila ta manija rađenja portreta sa ovim razbrljanim očima i šminkom, ja sam uradila portret moje majke i to sam ju uradila kao kartu. Karta za igranje ogromnog formata, kraljica herec. I ja se sećam da sam ju u tri noći probudila i rekla, mama vidi. I dan danas to stoji kod mame, je stvarno genijalno napravljen. Znači, iz glave sam je crtala. Tako da, a umeđu vremenu sam napravila, ja ne mogu kažem da sam napravila mnogo slika, jer ja ne liferujem slike. Za ovih 20-30 godina sam, ne znam, možda 500-600 slika, ali sam puno i prodala. Moje slike su i u Australiji, u Kanadi, u Americi. Tako da, da. Sada moja čerka vodi na Instagramu taj profil MBM Art Gallery, a od ovih slika napravila je, naravno ljudi, mnogi nemaju pare da kupe, obožavaju moje slike, onda ona napravila kao grafike. Ili postere. Znači, printove, ali je limitirane i svi su numerisani i sve ih ja potpišem. Ako treba priču da ispričamo bojama, da li je to onda žuta, plava? Plava ne, pardon, nisam dobro počela. Plava. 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 Plava zato što ja izmišljam to more koje mi nemamo. Koje smo nekad imali i koje je nekad bilo eto u Panoni. Izmišljam to more i tako to meni pomaže da letujem, ali s druge strane to je u vezi sa poezijom i sa nekom melanholijom koju ja vidim i na slikama Voja Stanića koja je mene negde dotakla, ali i na slikama nemačkih ekspresionista, mislim, to ja obožavam. Tako da izmišljam, a u stvari svaka slika moja je neka priča, kao što je svaka moja priča slika i to mi je najveći kompliment kad dobijem od čitalaca da dok čitaju moje knjige da vide slike. I sve je dakle povezano. Naravno ne može ništa, ništa ne nastaje samo od sebe, nego nekako to pričanje priče kroz stih, kroz sliku, kroz boju, kroz neku proznu formu i eto, to je to. Thank you.
se tiče pisane reči i prvog romana, kako je tu posle odluke i šta je zapravo presudilo taj trenutak, taj moment kog se u životu setimo da nas preusmeri i krenemo u jedan novi izazov? Pa, znaš šta, ja sam napisala taj roman i pisala sam ga isto jedno dve godine. Ali na pola tog romana se desilo ono što se desilo većini ljudi u ovoj zemlji. To je da ono, ostaješ bez posla, da imam brigu za egzistenciju, da sam ono, sama ga i malo dete. I onda sam imala krizu strašno, jedno šest meseci, gde nisam mogla slovo da napišem. A taksimetar je kucao, znaš ono kad nemaš prihode i to. Pozemljivala sam pare, ali moja čerka je dolazila svaku dan iz školi. Prva rečenica koja bi me pitala bila je: kako si, mama? A druga je: si pisala? I onda ja slažem i jesam. Ona kaže: čitaj mi. I ja njoj čitam nešto od pre. I onda kad sam završila roman, to sam je pitala kako sam počela pišem ili kako sam odlučila da mi to bude život. Početak pisanja je kao ulazak u vodu. Prvo se bojiš, onda malo pokvasiš noge i posle zaplivaš ih u juhu. I ali kažem, onda se desi i u stvari meni je u pisanju bilo kog mog romana, svakog romana, ja sam imala krizu. Ali sam najveću krizu imala kod mog poslednjeg romana. Ali hoću da kažem, tada sam onda, šta ću, nisam imala kuda. Naučio me Bora Gerzić, moj drugi Flavio Rigonat, Lom. Oni su me naučili gde da nađem štampara, kako da to bude samizdat na divlje. To je dnevnik Srpske domaćice. I mi smo išle, to smo prodavale po, nosile po knjižarama lično, u kesama, u onom kineskom cegeru na točkiće. I bilo je to totalno kao ovaj film Paper Moon. Mm-hmm. Ja i moja mala čerka idemo i borimo se za život. I znaš šta se desilo? Mislila sam da to, kad mi je Čigoja rekao da platit ćeš kad budeš imala, ja sam mislila da ću prvi tiraž ako prodam za godinu dana, juhu. Međutim, ja sam za... To se desilo neverovatno čudo. 2000. godina, još uvek su na vlasti Miloševići, zna se da sam ja, da nisam imala nikakvu podršku medije i ničega. Međutim, ja sam do novembra 7 izdanja prodala. Posle ove prvobitne odluke da se bavim, da pišem knjige i da od toga živim, druga najbolja, i da to budem nezavisna sam bila dok je to bilo moguće. A posle toga je najbolja odluka da odem u Lagunu, jer je Laguna štampala sve moje knjige ponovo, da kažem, sabrana dela, mada je još rano. I objavila sam tri romana kod njih koji su bestselleri. Znači, Tvoj anđeo čuvar, po kome je napravljena ova sada nova sezona serije Azbuka našeg života, i onda Muška azbuka i Azbuka mog života, po kojem je napravljena prva, i sada naravno roman moj koji je najprodavanija knjiga u 23. godine u Lagoni, a to je Sazvežđe svitaca. E sad dolazimo do toga, dakle, izlazak iz zone komfora, odluka da se bude hrabar i da se ostane svoj, nosi svoj teret i krst, ali ne. Ne donosiš tu odluku sa idejom želim da budem hrabar, nego želim da budem svoj. Uh-huh. I ti ni ne znaš da li ti je potrebna hrabrost. Uh-huh. Samo je važno... Moraš da ideš dalje, jel? Pa ne, nego ta odluka unutrašnja da neće niko, da ti ne dozvoljavaš da ti niko sedi nad glavom. Niko neće da ti određuje tvoje vreme. Niko ne, ništa. I za to si spreman da pogineš. Znači, ljubljenje slobode, to ti je opis mene. Ja sam jedini pisac koji podržava sve ljude da pišu.
jer je bolje da pišu nego da sede i da mrze sobstveni život, da mrze članove porodice, da mrze trenutak, teritoriju, vreme i prostor u kome su rođeni. Ali, s druge strane, ono što promovišem je takođe da čitanje. Mm-hmm. Jer moja teorija je da svi ljudi koji mnogo čitaju jesu potencijalni pisci. Mm-hmm. Bez obzira da li će svoje pisanje stvarno da bukvalno materializuju u nekom tekstu, u nekoj knjizi, ili će da ga žive. To je. Bez čitanja knjiga ne može da bude pisanje, kvalitetnog pisanja, naravno. Kao u svakoj knjizi, što svaki pisac, koliko god želi da ga svaki čitalac, pa na kraju krajeva svaki umetnik, voli tog trenutka kada se susretne sa delom bilo koje vrste, isto tako da dobije odgovor možda na neka pitanja koja si ti sama sebi dala kroz te rečenice. A pa kako da ne, zato što je, mislim, čitanje knjiga, to objašnjam ljudima, čitanje, zašto su ljudi koji čitaju knjige nekako zaštićeni od ovog stvarnosnog užasa? Zato što kad čitamo knjigu, mi smo uvek u najdubljem razgovoru sa samim sobom, sa junacima romana koje čitamo i sa piscem koji je to napisao. I to je nešto što u stvari čitanje knjiga čini jednim ovako magijskom školom. Mm-hmm. Zaštite vlastitih uverenja, vrednosti, i naravno inspirišuće je, povećava imaginaciju, jer mislim bez imaginacije ovo što svet, što zapadna civilizacija danas živi, to ne može se preživi. Moramo da imamo mašte, zato ja imam ovu najnoviju moju mantru ili rečenicu koja glasi stvarnost nije dovoljna. Nije dovoljna. Naravno da nije, jer pazi, ko se oslanja na stvarnost, šta ima? Stvarnost je ista za sve ljude. Rođenje, škola, posao, brak, dete, penzija, smrt. I ko se na to osloni, imaće samo to. A to je kao da si u jednom logoru, u jednom koordinatnom sistemu, mislim, iz koga nema izlaska i nema nade i nema smisla. A umetnost služi zato da nam pokaže da ima smisla i da sve ima smisla i da ovaj život ima smisla. Bez obzira da li je stvaramo ili je samo konzumiramo. Tako da ja se tom matriksu ne dam. Mislim, ni tom koji je opšte mesto, ni ovom danas. Živimo u vremenu isključive forme, gde smo na neki način svi prinuđeni da se koliko toliko moramo prilagoditi da bi ostali tu gde smo. Jer stvarno i dalje veruješ o happy end, na kraju krajeva tako ti naziv je jedan od tvojih romana. Pa znaš šta, happy end ne mislim samo u ljubavnim odnosima, ali pazi, juče mi je palo na pamet. Zbog tolikog pritiska medija i društvenih mreža poslednjih 20 godina i tolikog proterivanja romantičnog, znači emocije iz naših života i na njenom mestu dovođenje materije, znači tela, seksa, pornografije, novca i moći, mislim da smo, da se čovečanstvo bliži tački na kojoj će odjednom kaže dosta više ovog, mislim, satanskih stihova koji su nam predstavljeni kao satanski i sada ajde da se vratimo tamo. Dakle, na fabričko podešavanje. Da. I mislim da će tek kad se to desi, ponovo će biti u modi priče sa love stories sa srećnim krajem. A u međuvremenu srećan kraj postoji, mada je to naravno kontradikcija na dijektu. Kako može biti srećno bilo što je završeno. Mm. Ali za čoveka koji je suočen sa filozofskim, sa ontološkim pitanjima čemu sve, kuda ide ovaj svet, da li će nas stvarno pobiti Klaus Schwab i Bill Gates i tako dalje. Srećan kraj je svaki trenutak u danu kada osetimo da je nešto što radimo vredelo, kad nam je to izmamilo osmeh, kad nam drugi ljudi iznome osmeh i tu neku malu radost života, jer sve ovo čemu smo izloženi služi da nam ubije životnu radost. Uh-huh. Služi da nas posvađa uzajemno, da se mrzimo, da se napadamo, da ogreznemo u gorčini i buci i besu i tako dalje i tako dalje. To od ovih ličnih odnosa,
do geopolitičkih, sve isto. Kada čovjek s ovim talentom krene tako mladi, postane svestan svojih mogućnosti, sposobnosti i talenta, da li bi nešto sada iz ove perspektive u tom trenutku menjala ili bi sve ostavila upravo tako kako je bilo? I gdje se Mira negdje suštinski promenila i korigovala? Promenila sam se naravno onda kada sam postala zrelija. Znaš šta, kad na vreme ili prerano, ako hoćemo. Znači, kad si mlad, normalno je da imaš, da želiš da se dokazuješ i da imaš jak narcizam i jak ego trip, ali ja sam taj moj ego trip, da kažemo, nahranila, pipnula sam šta to znači biti neko, pod navodnicima, biti uspešan, prepoznat, da kažemo, biti cenjen, ali pošto nikad nisam nikom pripadala, to nije, to je, kako bi rekla, nije se odražavalo ni u kakvim nagradama, ovom onom, ja nemam ni jednu nagradu u životu, iako sam ponosna na to, to znači da nikad nikom nisam pripadala, ali kad sam se promenila, kad sam shvatila, kada su mi se posle desile u životu neke užasne stvari i tako, i promenilo me i pisanje, veruj mi. I shvatila sam da u stvari ne da nisam velika, nego da sam mala, volitska mala, i shvatila sam da je moj cilj u životu da radim sve što volim, a da se nikada ne uzgordim, da ne poverujem da sam ja neko i nešto. A zašto je to bilo moguće? Ok, znanje, zrelost, ali i vaspitanje. Jedna skromnost koju sam ja popila sa majčinim mlekom i u stvari ideja, nikad se nisam palila na veliku lovu ni na moć. Mm-hmm. I vidi, kad te dve stvari spojiš, onda kažeš, e, stvarno me, znači, baš me briga. Sve dok imam, moja najveća nagrada, moj najveći orden u životu je ako mi ovdje još uvek igra. Kad sedem da pišem knjigu ili da slikam sliku ili da pišem pesmu, ako mi ovdje igra, kad je sunčan dan i kad imam razloga da živim. Eto, to je mene, ta neko saznanje da je to jurcanje za počastima ovozemaljskim, jedno strašno gubljenje vremena i da to ne znači ništa i da čovjek ne sme da se pogordi nikada i da pomisli da je bolji od drugih. To je suština. Mislim da je okej što sam tako, jer sam provalila da svi ljudi koji sebi govore mi i koji se nešto nalože na sebe, da je to siguran znak njihovog silaska. Onog trenutka kad počneš govoriš o sebi u trećem licu jednine, šalim se, to govore neobrazovani ljudi, ali kad pomisliš da si nešto, to ti je siguran znak silaska. Mi smo prvo htjeli da budemo različiti od naših majki koje nas nisu hvalile, nisu nas mazile, nisu nas grlile. Jednostavno, podrazumevalo spartanke, sve se podrazumevalo. A mama i kaže danas, šta vam je falilo, sve niste uspjele da poraste. Ja sam vas hvalila i ljubila dok spavate. To je fora. A mi našu decu morala bude grljenje, ljubljenje, gratifikacija i nije to loše, to je super. Nego je poenta da nisam ja ni po čemu, ja sam apsolutno nesavršen, ali sam posvećivala vreme svom detetu kad je bilo malo. Svake večeri sam joj čitala nešto. Znači, šta sam radila? Naučila sam je da čita i da voli da čita. I tako sam stvorila ćerku koja je puno čitala, postala umeđu vremenu obrazovana, izgradila ukus i postala mi je neko ko može bude moj najstroži kritičar, a pošteni. Neko ko će me iz ljubavi iskritikovati, a ne iz zavisti i tako dalje.
Tako da je to najbolje. Imam čerku, dakle, koja me voli, ali koja nije fascinirana mnome. To je najbolje. To je mama, aha. Ne, ma tamo posla. I zato ona meni možda kaže, ovo ti nije, nisi završila sliku. Ko molim, ali uvek je u pravu, ima ukusa. Ili za roman, ovo ćeš da pokideš, mama, bit će genijalno. Ja nju stalno, ona jedina zna uvek o čemu ja pišem, ja nju šaljem pasuse i ona stavlja primedbe. A kada pišeš, jer je činjenica, evo, već si rekla, poslednji roman, najčitaniji roman u protekle godine. A, naravno da negde, gledajući s jedne strane, kao autor, te to čini srećenom. A, ali šta te navodi da pišeš? Da li je onaj novinar koji suštinski čuči u tebi, da li su to neke spoljne okolnosti ili neke tvoje unutrašnje orkani i bezdani i melankolije koje te prosto... Pa to drugo, sigurno je nešto, mislim, nešto lično. S druge strane, znaš, na kraju pišeš da bi pobedio dosadu. Ja sve što sam uradila u životu, uradila sam samo zato da mi ovaj život ne prođe uludo. Od onih tačaka, kako si rekao? Da, ja sam bežala od dosade. Ja u stvari sam, koliko god da mi je nekada teško dok stvaram ili nebitno, ja sam u stvari tada najsrećnija kad sam... odlučila da sednem, da počnem da radim smisila temu i kad krenem, onda mogu, onda da ti kažem, nisam umorna. Znaš kad sam umorna? Samo kad mi nešto ne ide, kad je kriza predugo trajala, to je sa pisanjem ovog romana. Ali zato što me je poklopio me ovaj očaj svakog građanina zapadne polulopte pred ovim nadirućim hororom novog svetskog poretka, pred Matrixom u kome živimo, pred ubistvom Boga, duha, lepog, plemenitog, uzvišenog i tako dalje. Pred svim lažima kojima smo izloženi, tome ja nisam ni bila svesna, sam bila kao u nekoj depresiji. Mm-hmm. A onda sam se digla, hvala Bogu. I završila roman. I eto. I to je zapravo suština i uloga stvaraoca i pravih umetnika. Ja spasavaš sebe, spasavajući sebe, spasavaš i druge ljude. To je, mislim, moje iskustvo mi to govori. A u stvari, ja se sećam i kad sam bila klinka, da je meni ono kao najtužnije raspoloženje mogla promeni dobra rečenica. Ja se i dan danas sećam, a čitala sam u gimnaziji, Majstor i Margarita. Nosila je žuto cveće. E, znaš ti koliko puta sam u životu, kad raskinem s frajerom, ja sebi kupim žuto cveće i hodam ulicama, nekako me nosi ta rečenica, zamišljala, sad će neki drugi frajer da vidi kako ja nosim žuto cveće, pa će ja biti nečija Margarita. Eto, to me služi literatura. Da ti pomogne da obojiš nekim tim slikama, i divnim rečenicama i divnom energijom u svoj običan život. Jer mi smo svi trijumf običnosti, nema neobično. Svi mi mislimo, kada dođemo u situaciju, pa završimo razgovor i kažemo, eto, to je moja priča. A zapravo se bavimo nekim trenucima koji su tu priču možda najviše začinili. Ajde sad evo na kraju, ovako na prvu loptu. Postoji li taj neki trenutak ili ta neka mala priča koja čini suštinu priče Mire Bobić-Misilović? Pa postoji i ona se u stvari provlači kao neki skriveni light motiv. Jednog dana kad budu proučavali ove teoretičari književnosti, a hoće, moje knjige će ostati, to sam ubeđena, onda će možda naići na taj jedan detalj. Dakle, Markez 100 godina samoći ili ta epidemija usamljenosti koja je danas toliko vidljiva, a koju sam ja ostila odavno. I mislim sam čak negdje napisala u romanu Srce moje, jeste pisac stvaralac sveta, jer pisac kao i Bog. Od jedne reči možda napravi čitav svet i po meri vlastitog bića određuje
sudbine svojim junacima, kome će da da plave oči, kome kijavicu, a koga će pokazni u Ivanjicu. Međutim, tu rečenica koja opisuje moj slučaj, ali mislim i slučajeve mojih čitalaca i drugih pisaca, to je da literatura popravlja sve nepravde stvarnosti. A ako je sam pišeš, možeš da napraviš što god hoćeš. Znači, ti odlučuješ da te u tvojim knjigama mogu voleti oni koji te nikada nisu voleli. I da budu kažnjeni ili da im bude oprošteno onima kojima nisi opraštao možda u stvarnosti. I da i u krajnjoj liniji nema smrti kad pišeš knjigu.